Milica, ćeš ti prvo da prokomentariš? Šta? Ne. Previše mi je ljigavo i odvratno da bi ovo komentarisala. Ovo je ispod mog nivoa. Ne, bilo bi ljigavo da se mi družimo, a ja ti ne gledam kad prođeš pored mene, nego ti se smijem. Ništa nisi naučila od onog mensura. Čekajte. Nema potrebe da ga spominješ. Ako ništa ima stavove ko armirani beton. Ja sam nema ovde... potrebe ti mensura da spominješ. Mensur nije deo realitija. Ja sam ovde Anu ribao zato što i ona slagala poglede kad je Slađa ušla, kao i većina devojaka. A također kad sam ušao u pušionicu, uhvatio sam i Milicin pogled zgroženja upućen Markovom, koji se isto nasmeo i zgrozio također Slađinom fizičkom izgledu i odevnim kombinacijom. Stvarno? Da. Eto, o tome sam pričao. I zato je rekla Ana, nemoj mene da stavljaš u isti evo, koš. Evo, ću čuti sa Slađom. I većina su devojaka bunjile u čudu sa Slađom. Ne znam, pitaj. Ne znam, to je dobro to. Večer, Milane, dobro večer. To je dobro jutro. Družimo, ja zaista ne znam. Hvala, Uroše, hvala puno. Ajde, čujemo Slađu. Ne, ja i ti, bre, nego ona, Milica. A to? Ne, to, nego hvala Uroše što si rekao, hvala ti puno. Što se tiče, ja sam to danas imala i pitanje gledalaca, što se tiče mog samog ulaska. Ti si stanija sa Sasom Ange sajta, Milica. Ja stvarno ne mogu da shvatim zašto sam ja delovala kako sam delovala. Nisam te prepoznala kaskaderu iz Hollywooda. Ne znam zašto sam delovala. Wow, kako ne bih se kaskaderu iz Hollywooda. Pali. Rekla sam danas Ivani da su se devojke smrzle kad sam ja ušla. Misleći da ću ja nešto da napravim sa Markom, napravila je naravno Maja Marinković. Tako da, piše. Ja mislim da im ja više nisam važna, bitna, da me ogovaraju na svakom ćošku, ali tako mi je, mislim, ja sam navikla u principu i u spoljnom svijetu, što se mene tiče. Da te tračare. Tako, tračare, jeste. Piše, ljudi. Za mene to zabole uvo. Bukvalno, logično da te druga liga tako doživljava. Ja nisam znala da se nisam dopala Ani Spasojević, izvini Ana. Ti si to rekla kad si ušla. Okej, kad sam ušla, da, ali ja sam sebi baš bila lepa. Ana, što ti se ona nije svidala kad ona ovdje kao da je 10 godina već? Ne, da mi se nije svidala. Ona je rekla kad je ušla da misli da ja ne gotivim i ne volim i šta je još već rekla. Ne, nisam rekla, nego sam rekla da te ne poznajem uopšte. Iako si koliko si reality, pet, jel tako? Ne, da, i da te ne podnosim, da imam nešto protiv tebe. Čekajte, ljudi! Sa Urošem kad je bilo, to je bilo, mislim, to veče kad je ušla. Ne, nisam to rekla za tebe. To je jutro, da. Poznaješ, ja sam rekla za Nitu i za Milicu nešto, a za tebe da te ne poznajem uopšte. Pa ne znam koliko je, stvarno nisam znala. Zaista, Milane, ja nisam znala. Ok, ima pravo da me ne poznaješ, šta je tu? Pa dobro, gledala sam reality, prosto valjda bi trebalo, pošto si u realityu, treba valjda da ti znamo ime i prezime. Ja nisam znala, ali mi... Pa Bambi za tebe. Hvala. Hvala. Tako da, eto, drago mi je što je moj ulazak malo osveži ovu kuću. Drago mi je što devojke vole i ne vole. Ja sam navikla na to. Prosto, i to je to što bi dodala više. Hvala vam. Hvala vam na pažnji, mislim, super. Što ste mi dali na značaju. Video sam da si za vrlo kratak period bila na tri različite strane. Bila si u Dubrovniku na moru, pa u Španiji. Tako je. Pa u Budvi. Ne, iz Budve si otišla u Španiju. Ne. Ja sam samo izbacila slike posle, a išla sam... Ne, to je Facebook i njen aktualni. Moj Facebook je aktualan. Dubaji od 2000, ne znam koje je. 18. tako je i... ja samo Dubaji. Tako je, dva puta sam bila u Dubaju. 2019. i 2020. Tako je, a u Dubrovniku i da, bila sam u Dubrovniku, na moru, u Budvi i u Španiji. Svaka čast. Hvala. Ti si bukvalno iz Budve otišla za Španiju. Tako je. I šta ti mama rekla? Pa ništa, mama mi je rekla lep provod, sine. Okej, idemo dalje, gledamo sljedeći videoklip. I molit ću Jelena.